Veli. Čekaj, imat ćeš svoju pesmu. Pa ne znam, Johnny. Šta mi to život radi? Pa tebe... Rako, ako je već tako, ćemo da radimo? Veliku si stvar napravio s ovom pesmom. Veliku. I uspećeš. Za srećan zajednički život, neki. Žaba! Gde si, bre? Pusti pištolj, Džama. Džama, pusti pištolj. Zna da peva, a? Tvojoj pesmi fali mrak. Onaj mrak ko si progledao čim si se rodio. Onaj što ga mi domci nosimo u kostima. Ne znaju to i obični ljudi. Šta izigravaš ti, jeli? Marš dole! Ti si samo još jedno odbačeno ciganče. Odbačeni od Boga i ljudi, koji ja. Ko si ti, bre? Čejra Madanovski.